Moški vode, ne mora imaš. Peška pa buca njegov pučka. Nava. Ko je ovaj ovijek? Ko je? Jože ovaj vefar. Jože. Ajde, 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 ajde. Ovo je Stefana, nema ga, on toko mu treba. Jože i Stefan. A vi je ko je, kog je riba sad? Nema trenira ovo. Ko je? Stefan. Pa nema, nema. A ovo je ko je? Ej. Sredini tvoj.